I onda možemo polako da počnemo. Da se podsjetimo gde smo prošli put stali. Prošli put smo videli šta je eliptička kriva. Znači, eliptička kriva u opštem slučaju to je ovako jednačina drugog stepena po y i trećeg stepena po x. Znači, to je skup parova tačaka x i y koji zadovoljavaju ovakvu neku jednačinu. Videli smo primer takve krive. I ono što je nama interesantno, to je skup parova x i y, odnosno skup tačaka na eliptičkoj krivoj. I mi smo videli smo kako se definiše sabiranje tačaka eliptičke krive. Da, pored tačaka koje se vide, koje, da kažem, koje su konačne, postoji jedna beskonačno daleka tačka i ta tačka je neutralni element za sabiranje. To je kao nula za sabiranje. I onda smo definisali sabiranje. Evo ova slika može da to ilustruje. Ako treba da saberemo tačke P1 i P2, mi provučemo pravu kroz te dve tačke. Sad treba da pronađemo treću presečnu tačku te prave sa eliptičkom krivom. Ako postoje dve presečne tačke, onda uvek postoji i treća. I suprotna tačka toj tački, suprotna to je znači na istoj vertikali sa njom, druga tačka, to je u stvari zbir tačaka P1, P2. Slična stvar je kada treba sabrati tačku sa samom sobom. Ovde sa desne strane imamo zbir P1 plus P1. To je kao da smo povukli tangentu na eliptičku krivu u tački P1. Znači, time sabiramo u stvari tačku P1 sa samom sobom, onda tražimo presek te tangente sa eliptičkom krivom, to opet mora da postoji, i suprotna tačka te tačke je udvostručena tačka P1. Jel? Kažemo udvostručena zato što P1 plus P1, kao i, kako smo navikli, to pišemo kao 2 puta P1. Presek prave sa eliptičkom krivom možemo da tražimo svaki put i ono inverznu tačku, a možemo to, taj posao da uradimo jednom zauvek. Znači, imamo neku tačku P1 sa koordinatama x1, y1 i P2 sa koordinatama x2, y2 i onda možemo da napišemo, da izvedemo izraze za tačku P3 koja je zbir ove prve dve. Izrazi zavise od toga da li dve tačke P1 i P2 imaju, da li su iste ili različite. Ako su iste, onda imamo ovaj ovde izraz. Ovo ovde. Izračunaju se lambda i ni na ovaj način ako su tačke P1 i P2 jednake, a na ovaj način ako su različite. Ako su različite, onda im se razlikuju x koordinate i može da se deli sa x2 minus x1. Pretpostavka je u ovim izrazima da je da P1 i P2 nisu suprotne tačke, zato što ako su suprotne tačke, onda njihov zbir je beskonačno daleka tačka. Ovde je urađen primer sabiranja dve tačke na osnovu ovih izraza, a prethodno imate primer sabiranja tako što se traže presečne tačke prave i eliptičke krive. Nama ne treba slučaj kada je eliptička kriva realna, nego kada je
kada se posmetra električka kriva nad konačnim poljem. Naprimjer, jedna vrsta polja, to su ostaci prideljenja sa prostim brojem P. E sad, kakva je tu situacija? Kao i kod realnih brojeva, nije svaki realni broj kvadrat nekog realnog broja. Koji nisu kvadrati realnih brojeva, to su negativni brojevi. Kakva je situacija u konačnom polju FP? I ovde je, su pola elemenata kvadrata, kvadrati, a pola nisu. Naprimjer, u polju F13, kad izračunamo kvadrate svih elemenata, 1 na kvadrat je 1, 2 na kvadrat je 4, 3 na kvadrat je 9, 4 na kvadrat to je 16, to je 3, 5 na kvadrat to je 25, to je 12, 6 na kvadrat to je 36, po modulu 13 to je 10, i sad, 7 na kvadrat je isto 6, što je 6 na kvadrat, zato što 7 je u stvari minus 6. 8 na kvadrat je isto što i 5 na kvadrat, zato što je 8 jednako minus 5, i tako dalje. I vidimo da tačke u brojevi u parovima imaju ove ostaci. U parovima imaju iste kvadrate, to znači da definitivno ima otprilike pola mogućih kvadrata po modulu 13. Ako je broj ovaj P neparan, a obično je neparan, onda isključite nulu, ostane paran broj ostataka i od tih tog parnog broja ostataka pola jesu kvadrati, pola nisu. Zašto je to bitno, da li je neki broj kvadrat ili ne? Zato što mi u jednačini eliptičke krive sa leve strane imamo y na kvadrat, a sa desne strane neki izraz, ono kubni izraz po x. Znači mi kad dobijemo x, izračunamo vrednost x-a, i sad ako je ta vrednost 12, onda mi možemo da odredimo y i to ima dve moguće vrednosti. Naprimjer, ako je y na kvadrat 12, pogledamo ovo što smo izračunali, vidimo da je 5 na kvadrat jednako 12, i znači da y ima dva moguća rešenja, znači plus minus 5, znači 5 ili 8. Videli smo ranije da u konačnim poljima uvek postoji generator, odnosno broj čiji stepenovi su svi ne nula elementi polja. Ako je broj G generator, onda su parni stepeni generatora kvadrati. Jel? G na 2k je kvadrat broja G na k. A neparni stepenovi nisu kvadrati. Tako da imamo u stvari način kako da, ako imamo generator, možemo da direktno ispišemo skup brojeva koji su kvadrati. Ovdje ima tvrđenje, znači postoje efikasni algoritmi da se za neki element polja utvrdi da li je kvadrat. Znači, ovo ovde što smo mi uradili, mi smo izračunali kvadrate svih elemenata polja, ali to ne ide ako je polje ogromno, ako ima jako veliki broj elemenata. Znači, nezavisno od toga, postoji efikasan algoritam da se za zadati broj elemenata polja proveri da li je kvadrat. Od sad pa dalje smatrat ćemo da je eliptička kriva ovog oblika. Svaka eliptička kriva u opštem obliku može da se svede translacijama i rotacijama na ovakav oblik. Znači, sa leve strane da bude samo y na kvadrat, a sa desne strane x na treći i linearni član i konstanta. Sada možemo da pogledamo primer koji sam spremio na u ovom programu Wolfram Matematika. Ovde imamo modul, odnosno program koji računa zbir dve tačke eliptičke krive. Taj program je u stvari realizacija
ovog ovde, ovih izraza. Znači, sabiraju se tačke P1, P i Q. Izvade se koordinate A i B, tačke P i C i D, tačke Q. Sad računa se po modulu M. Po modulu M ostaci su od 0 do M-1, a nama treba još mogućnost da predstavimo beskonačno daleku tačku. Ovde u ovom programu je stavljeno da je MM beskonačno daleka tačka. Znači, ako imate normalnu tačku krive, onda su... Ne vidim to što mi prikazujete. Aha, ne vidite. Aha, treba da stavim da se šeruje. I ovaj new share. Sad vidite. Da, do sad sam pričao o nečemu što niste videli. Odavde do ovde, to je dobio sam opomenu da nešto nije u redu, ali sad je valjda u redu. Ovo ovde je program koji sabira dve tačke. P i Q. Ono što sam rekao, beskonačno daleku tačku u programu zapisujemo kao par MM. M je modul. Znači, ako je tačka P, prva tačka koja se sabira, beskonačno daleka, onda je rezultat tačka Q. I obrnuto, ako je Q beskonačno daleka tačka, onda je rezultat sabiranja tačka P. Ovde se proverava da li tačka P pripada krivoj. Znači, računa se ostatak y na kvadrat po modulu m i ostatak desne strane po modulu m, i ako su te dve stvari različite, onda se ne mogu da se sabiraju tačke, pošto tačka P ne pripada krivoj. I ovde isto ima provera da li je tačka Q na krivoj. I dalje imamo sad, ako su obe tačke na krivoj, onda ide sabiranje. Imamo ona dva različita slučaja, da li su x koordinate a i c, dve tačke, da li su jednake ili različite. Ako su različite, onda računamo po prvom izrazu, to je ovo ovde. Znači, možemo da delimo sa x2 minus x1. Ovo što je ovde lambda i ni, to je ovde s i t. I kad se izračuna S i T, posle toga idu koordinate E i F, ove tačke koje je zbir, i vraća se rezultat, znači vraća se par koordinata E i F, to je zbir dve tačke. U drugom slučaju, ako su ove, ako je različito od nule, ako imaju isti ostatak X koordinate, proverava se da li su y koordinate. Rekli smo, isključuje se slučaj kada su suprotne tačke. Ako jesu suprotne tačke, onda se vraća rezultat beskonačno daleka tačka, a ako nisu, onda se sad na drugi način računaju ovi lambda i ni, odnosno s i t, i opet se na isti način računaju na osnovu njih koordinate E i F. To je ovo kako radi ovaj podprogram, znači modul za sabiranje dve tačke. I sad možemo da proverimo kako to radi. Ovde imamo primjer.
znači eliptička kriva y na kvadrat je jednako x na treći plus 1 i polje je polje ostataka po modulu 5. Ovde su pronađene sve moguće tačke. Kako se to radi? X po modulu 5 ima 5 mogućih vrednosti, 0, 1, 2, 3, 4. Sad, za svaku konkretnu vrednost x izračuna se vrednost desne strane, x na treći plus 1, to je u ovoj drugoj koloni. I sad, da bi tačka pripadala krivoj, treba y na kvadrat da bude jednako ovoj vrednosti ovde. Kada je desna strana 1, onda y je koren iz 1 i to je plus minus 1, to je 1 i 4. I znači sa x koordinatom 0 imamo dve tačke, 0, 1 i 0, 4. Kada je x koordinata 1, onda je desna strana 2 i to nije kvadrat, tako da nemamo ni jednu tačku na toj eliptičkoj krivoj sa x koordinatom 2. Kada je x 2, desna strana je 4, a koren iz 4 je plus minus 2, odnosno 2 i 3, i imamo dve tačke na eliptičkoj krivoj, znači 2, 2 i 2, 3. Sa x koordinatom 3 ne postoji ni jedna tačka, a sa x koordinatom 4 desna strana je 0 i onda koren iz 0 je samo jedan broj. I znači imamo sa x koordinatom 4 samo jednu tačku, to je 4, 0. I pored svih ovih tačaka koje su konačne, imamo jednu beskonačno daleku tačku koja uvek pripada eliptičkoj krivoj. Znači, na ovoj eliptičkoj krivoj nad poljem F5 imamo ukupno šest tačaka. To ovde piše, znači imamo šest tačaka. Sad, ako krenemo, na primjer, od tačke 2, 3, čemu je jednako 2 puta ta tačka G? Sad, ovo ovde u peti se računaju, krene se od tačke 2, 3, po modulu 5, stavljeno je A4, 0, A6, 1, to je znači fiksirana ta eliptička kriva. I sad možemo da pozivamo onaj gore program koji smo napravili. I računaju se umnošci tačke R1, znači puta 2, puta 3 i tako dalje. Svaki put se sabira tačka R1 sa prethodnim zbirom. Jel? Imamo zbir R1, i R2, a R2 je prethodni zbir. I kada ovo pokrenemo, dobit ćemo sve ove umnoške. Pokrenut ćemo da vidimo šta se dešava. Pokretanje je sa Shift Enter. I evo dobili smo ovo ovde komentar. Znači, 2 puta tačka 2, 3 je 0,1, 3 puta ta tačka je 4, 0, 4 puta je 0, 4, 5 puta je 2, 2, 6 puta ta tačka je 5, 5. To je u stvari beskonačno daleka tačka, pošto je modul 5. Jel? To je beskonačno daleka tačka. I sad, 7 puta tačka 2, 3 je u stvari 2, 3, zato što je to 6 puta tačka plus 1. 6 puta tačka je beskonačno daleka tačka, to je neutralni element, i dobije se ponovo 2, 3. Znači, ovaj niz umnožaka je periodičan. 6 puta bilo puta generator je beskonačno daleka tačka, znači period, dužina perioda je 6. To i ovde piše i vidite da se rezultati slažu. G2, G3G i tako dalje. 6G je beskonačno daleka tačka. Da pređete na skriptu, mi ne vidimo skriptu. To treba svaki put da se menja, dobro? Znači svaki put kada... dobro. Sada je vidite. Znači, šeruje se samo jedan prozor, ne, jel? Ne. Nego? Ne, ne. Možete ceo desktop ako hoćete. Imate, kada birate share opciju, imate više opcije. Aha, možete pa ceo desktop. To je bolje. Znači, new share, jel tu? Da. I gde sad mogu da nađem tu opciju? Pa, ovo se nešto...
Jel vam negde nudi desktop da šerujete? Ne. Odnosno, aha, ne, evo da morate proći. Advanced? Ne. Ništa. Onda znači svaki put. Pa da. Za sad vidite znači ovaj skript, jel? Da. A sada vidimo kod. Samo vidite? Pa kod, ovu skriptu, skript ovaj kod. Što pokreće. Da. Dobro, evo sad sam pomerio. I ovde je rezultat. Yes. To su ove umnošci. Dobro. I sad, sad ne vidite PDF? Ili vidite? Ne, verovatno ste ga stavili pored, a on ne može obe stvari istovremeno. Ako ga pomerim? Sada? Ne. Aha, znači mora da se uradi share. Da, bude na sivu, bukvalno to što se prema. Pregled šta na njemu piše, stoji kao jedan sivi pravougaonik i to je to. Aha. Da, bit će, ovaj, morat ćemo da usavršimo tehniku. Sada se vidi PDF, jel? Da. Dobro. Sad, ovo je veći primer. Druga kriva. Malo prije je bilo x na treći plus x, ovde je x na treći plus x plus 1 i polje je F109. 109 je prost broj. Malo pre smo ovde videli, napravili spisak svih tačaka. Sličnu stvar bismo mogli da uradimo samo kudi kamo teže za polje sa ovim F109. Ako se to uradi, pronađe se da ima 123 tačke ukupno i da je, može da se proveri da je generator tačka 0,1. Ono što, za čemu služe je primjer, znači izaberemo neku tačku. Naprimjer, tačka 39,45. Mi možemo proverimo da li je ta tačka na krivoj. Šta to znači? Zamenimo 39 umesto x, 39 na treći plus 39 plus 1, kad se to izračuna dobije se 63, a sa leve strane treba da bude y na kvadrat, to je 45 na kvadrat, 45 na kvadrat jeste 63, znači leva strana jednaka desnoj, znači ova tačka jeste na krivoj. E sad, sve tačke koje su na krivoj, pošto je, rekli smo da je ovo generator, sve tačke na krivoj su neki umnožak generatora, odnosno ovaj zbir može se napiše kao neki celi broj n puta 0,1. E, koliki je taj celi broj, prirodni broj? Određivanje tog broja je problem diskretnog logaritma sa eliptičkim krivama nad konačnim poljem. I kao što je bio taj problem težak kod stepenovanja, jel? Tako je težak i kod eliptičkih krivih. Ja sam ovde dodao, ali sad nećemo se prebacujemo na taj skript, za njega, da kažem, program nije teško da računa i po modulu 109. I u petlji sam pustio da računa sve tačke, umnoške ovog generatora 0,1 i da prijavi kad pronađe tačku 39,45. I on je prijavio da je 79 puta generator jednako 39,45. Znači, ako smo radoznali koliko je to n, to je 79. Ali šta smo uradili, to je bila gruba sila. Mi smo isprobali sve moguće vrednosti za n. I u suštini ne zna se efikasniji, bitno efikasniji algoritam za određivanje broja n ako je zadata tačka na eliptičkoj krivoj. Znači, mi znamo da je tu ima rezerva, to ćemo da vidimo malo kasnije, znamo da je tačka ova neki umnožak generatora, koji umnožak, to je težak problem. Ovaj sledeći primer pokazuje da tačke na eliptičkoj krivoj nisu uvek generisane jednim generatorom. Znači, to je primer kada je polje F7, a ova eliptička kriva y na kvadrat x na treći plus 1. Ovde je urađena ona predobrada, pronađeni su svi kvadrati po modulu 7 i vidi se da su kvadrati 0, 1, 4 i 2.
I onda, kao i malo pre, i ovde je napravljen spisak svih tačaka. Ako x koordinata 0, za 10 minuta, znači nas isključuje, predlažem da napravimo malu pauzu, recimo 5 minuta kad nas on isključi. Dakle, sa x koordinatom 0, desna strana je 1, plus, i onda y je koren iz toga, znači plus minus 1, to su dve tačke. I ovo je spisak svih tačaka na ovoj krivoj. I sad ovde je, da kažemo, pokušaj da se nađe generator. Ali u stvari generator ne postoji. Ako se krene od tačke 1, 3, to je ovde u spisku, evo ovde, i prave se njeni umnošci, dobijemo 0, 1, 3, 0, 0, 6, 1, 4, i 6 puta ta tačka, to je beskonačno daleka tačka. Sad, ima druga tačka, R, 5, 0, a kada se ona pomnoži sa 2, dobija se beskonačno daleka tačka. Znači imamo dve tačke koje su, da kažemo, različitog reda. Ovo je reda 6, a ovo je reda 2. Ako napravimo zbirove ovih umnožaka Q i tačke R, dobit ćemo preostale tačke. To znači da u ovom slučaju skup tačaka ima dva generatora, Q, tačku Q i tačku R. Nama za ove razne sisteme sa javnim ključem je potrebno da imamo jedan generator, da imamo cikličku grupu. I šta se onda radi? Pa mi ćemo da uzmemo samo pola tačaka, samo tačke recimo koje su umnošci Q, a ove nas ovde ne zanimaju, ove druge. Ako neka tačka nije generator cele grupe, onda se kaže da je to pseudogenerator, jel? I ta tačka onda generiše praktično samo polovinu skupa tačaka eliptičke krive. U proseku, znači broj tačaka eliptičke krive nije jednostavna funkcija od P i od eliptičke krive. Postoje postupci da se izračuna, verovatno je efikasnije od ovog što smo i radili, da se izračuna broj tačaka na eliptičkoj krivoj. U proseku je to P plus jedna tačka, ali to varira gore-dole. Sada kad imamo cikličku grupu zasnovano na eliptičkim krivama, odnosno ta grupu tačaka eliptičke krive, onda možemo da pravimo sisteme koji su analogni onim sistemima sa javnim ključem, na običnim sistemima. Prvi koji smo imali je bio Diffie-Hellman sistem za razmenu ključeva. Evo da se podsjetimo, to smo prošli put videli. Alisa Boban, oni imaju generator i Alisa ima broj A, Boban ima broj B. I Alisa pošalje Bobanu generator na A, a Boban pošalje Alisi generator na B. I onda Alisa od gena B i A stepenovanjem dobija gena AB, a Boban od gena A stepenovanjem sa B dobija isto gena AB. Ista situacija je i ovde sa eliptičkim krivama. G je generator, odnosno tačka, samo što nećemo da pišemo stepenovanje, nego je to množenje tačke brojem. Znači umjesto G na A pisat ćemo G puta A. Znači Alisa šalje G puta A Bobanu, Boban šalje G puta B Alisi i onda Alisa uzima G puta B, množi sa A i dobija G puta AB i Boban dobija to isto. To je znači sistem koji je analogan Diffie-Hellman sistemu, samo što se radi sa tačkama eliptičke krive. Kako se množi sa, kako se tačka množi brojem? Naprimjer, da Alisa izračuna 121 puta generator, radit će onim, kao što se radi stepenovanje sa konačnim poljima. Znači izračuna tačku G, pa 2G, 4G, 8G, od 4G, 8G se dobija jednim sabiranjem, tako? Od 8G, 16G se dobija isto jednim sabiranjem, tako dalje.
i onda imamo taj niz tačaka i saberemo 64G, 32, G16, 8 i 1 dobijemo 121G. Kod obični, kod ovih konačnih polja sa, po modulu P, obično se koristi, kažu recimo, P veličine 10 na 50, a kod za eliptičke krive. I obično, pošto tu ima više računanja i teško je, onda se taj sistem koristi za, koristi za prenos ključeva za AS i onda se posle nastavlja šifrovana komunikacija sa AS-om. Znači, varijante, kada se koristi obično konačno polje, onda se koristi 200-cifreni, recimo, prosti brojevi, a sa eliptičkim krivama, recimo, 50-cifreni modul. Time kažu da težina napada ostaje otprilike ista, a ima više da se računa za manji modul sa eliptičkim krivama i to je neka kompenzacija. Posle pauze bismo nastavili onda sa ovim L-gamma-ovim sistemom. U stvari možda možemo još i to da pogledamo. Znači, evo da se podsjetimo L-gamma-ovog sistema od prošli put. Znači, imali smo generator konačnog polja. Alisa je htela da pošalje poruku M Bobanu, ali šifrovan. I kako je to radila? Znači, ona napravi slučajni broj K, stepenuje generator na K. I to je prvi deo poruke koju šalje Bobanu. Drugi deo, ona uzme Bobanov javni ključ, generator na AB, na njegov tajni ključ, i to stepeno je ovim slučajnim brojem K i dobije generator na proizvod. I poruku onda pomnoži sa tim brojem i pošalje, znači, dve komponente, generator na K i poruka puta ovo. Boban uzme to, uzme generator na K, stepenuje svojim tajnim ključem i dobije generator na K puta AB. Isto što je i Alisa, ali on je to dobio na drugi način. I onda nađe invers toga u konačnom polju i pomnoži inverzom ovaj drugi deo poruke i dobije poruku. E sad, sa eliptičkim krivama sve ostaje isto, samo je interpretacija drugčija. G je generator, to je tačka na eliptičkoj krivoj. Rekli smo ili generator ili pseudogenerator. K je slučajni broj i Alisa množi generator, tačku, tim slučajnim brojem. I to je prva komponenta poruke. Drugu komponentu dobije tako što, ima jedan detalj koji ćemo da vidimo, znači šta je poruka? Trebalo bi da je poruka tačka. Znači, poruka je kodirana nekom tačkom, tačka se sabere sa tačkom koja je dobijena od gen puta AB i K. Kad se sabere, to se dobije sa ovaj deo i to se pošalje. Znači, svugde gde je stepenovanje, to zamenjava množenje brojem, a gde je množenje, zamenjava sabiranje. I sve je u principu isto. Sem, znači, te sitnice, što, kako kodirati poruku brojem. Evo, ovde ima to objašnjeno. Znači, ako, na primjer, uzmemo prost broj 29, a poruke su slova od A do Z, znači od 0 do 25. I sad uzmemo neku eliptičku krivu, y na kvadrat, x na treći minus 4 po modulu 29. Najjednostavnije bi bilo da kažemo poruka je x koordinata neke tačke. Ali nevolja u tome što ne postoje tačke na krivoj sa svakom x koordinatom. Naprimer, ako se uzme slovo i, to jest 8,
Sa desne strane imamo 8 na treći minus 4, to je 15, i to nije potpuni kvadrat po modulu 29. To znači ne postoji tačka